A sada imam zadovoljstvo da najavim sledeću tačku našeg programa za večeras. To su naši dragi gosti, folklorni ansambl Kulturno-umetničkog društva Aleksandar Turundžijev iz Makedonije. Pozdravimo! Thank you.
Thank you.
Čujte i počujte, narode slavni. Daje se na znanje časnom skupu na okupu da će se sutra, čim se smrkne na ovom istom mestu, nasviravati i ponajbolji večerašnji duvači, koji će dobije majstorsko pismo, ne se znaje, sutra će se čuje kad omrkne. Čujte i počujte. Pošto sviranje ne ide bez igranje, onda će vi zaigra i kulturno-umetničko društvo iz Bitole. A naši i vaši gosti još će da bidnu i duvači iz Bugarske, Rumunije i Makedonije. A večeru će nam svima zaprži duvački orkestar Barka iz Gurgusovac. I još će bidne, ama koje ćete više. E, da ste mi živi i zdravi, to će vam sutra svima biti jasno kad vam padne mrak na oči. I onda da se vidimo na ovom istom mestu. A kakva je banda Barka? Če čujete sg? Barka, aj zaplovo vamo!